Roto Hydra 530. Pre par godina smo testirali jedan od prvih roto primeraka koji je stigao na naše tržište. Evo ga sada novi model slovenačkog proizvođača koji je poznat po specifičnoj tehnologiji proizvodnje. Za razliku od 99% čamaca, odnosno plovećih sredstava, takozvanih, koji se proizvode od stakloplastike ili karbona u novije vreme, ovaj čamac je napravljen od polietilena. Razlika između ove dve tehnologije je ogromna, ali najkraće rečeno, dok se stakloplastični čamci praktično utrljavaju u kalup i tako se pravi trup, kod polietilena postoji jedan ogroman, veliki kalup koji iz jednog dela, u koji se stavljaju granule polietilena, zagrevaju se na otvorenoj vatri, rotira se i u svaki komad tog kalupa ulazi polietilen kao plastika koji se kasnije hladi i onda uz Božiju pomoć izađe jedan ovakav čamac. Specifičnost konstrukcije Roto Hydre 530, odnosno svih roto čamaca je da je trup zapravo troslojni. Imamo dva sloja polietilena, jedan s polja i jedan iznutra, a između ta dva sloja imamo polietilensku penu koja daje čvrstinu koritu, koja koritu daje dobru izolaciju i koja korito čini bešumni. Sam inženjering podvodnog dela trupa je vrlo interesantan, jer to zapravo dvostepeno korito koje koristi brzinu kretanja čamca da se u momentu glisiranja čamaca, odnosno podvodni deo trupa, zapravo postavi na jedan vazdušni jastuk, čime se dobija tiša plovidba, ali ono što je najvažnije, performantnija, brža i daleko ekonomičnija nego da ceo trup probija se kroz vodu. Roto 530 je dugačak 5 metara i 25 centimetara, tako kažu u papirima, širok je negde oko 2,2 metra i pokreće se uz maksimalnu motorizaciju od 100 konjskih snaga. Mi imamo na raspolaganju nešto malo skromniju varijantu od 90 konjskih snaga i nakon sad ovog baš opširnog uvoda, možda je vreme da spustimo motor na donju poziciju, elisu, i da damo gas, da vidimo šta u praksi stvarno može ovaj Roto Hydra 530. Kao što ste videli, prilično sam lako izglisirao, malo da podesim trim da bi ti vazdušni jastuci zapravo došli do izražaja. Ono što je zanimljivo za ovaj čamac da je težak bez motora i naravno bez mene i goriva negde oko 480 kg, a svojstvo polietilena je, osim što je lak, da je jako čvrst, tako da dobijamo čvrstinu u samoj osnovnoj strukturi čamca, dakle nema nepotrebnih rebara koji ga otežavaju, već jednostavno, kao i samonoseća karoserija automobila, on je čvrst sam po sebi i sam sebe na neki način spreže. Ono što mogu da primetim to je da ima dosta, kako da kažem, elemenata za ostavljanje sitnica. Imamo jako interesantan ovaj kanal koji se nalazi na samom boku čamca u unutrašnjosti, u kojem može da stane mezomariner i u kojem mogu da stane one neke naše nautičke sitnice. U prednjem delu je jedna sasvim komfortna zona za kuliranje sa stolom. Nazad takođe imamo dva sedišta i ovde imamo dva skiperska sedišta koja, evo da budem iskren, mogla bi biti malo udobnija i nešto malo čvršća. Ovako, evo, sad ja kad uđem u ove talase, dosta se sve to giba, sad možda jeste i u tome jeste tajna da jednostavno svojom nekom elastičnošću na neki način amortizuju i ove udarce talasa. Sada kada sam se spustio, potpuno sam se gotovo zaklonio od ovog strujanja vetra, tako da što se tiče same zaštite skipera i njegovog saputnika, tu problema nema. Ostali, šta vam ja mogu, inače svaki brod pravljen za dvoje. Ono što mi se dopada, to je ovaj roll bar na koji, naravno, on nam nije neka osiguranje kao automobilizmu od prevrtanja, već jednostavno na njega može da stane dosta te nautičke opreme u smislu skija, bordova i sve ostalo, a iza njegov vrh, osim signalizacionih svetala, mogu da se kače ankeri za koje se na kraju kače konopi koji vuku sportiste na vodi. Što se tiče same upravljivosti, ovaj dvostepeni trup, ukoliko nije jako izražen V, kao što ovde nije, ima i svojih negativnih strana, a to je da trup ne sluša baš savršeno kormilo. Imamo tu jedno ono malo, sasvim prosečno kašnjenje u odnosu na komandu kormila, ali obzirom na tip čamca, na njegovu dužinu, to je sasvim nekako u skladu sa ovom kategorijom. Kada se ovako dobro zaletimo kao ja sada, maksimalna brzina mu je tu negde oko 40 čvorova,
krstareća brzina, bar ovo što smo mi sada na Dunavu po mirnom vremenu postigli, tu je negde oko 30 čvorova, što znači da ćemo apsolutno biti brzi i ono što je jako važno, bezbedni na moru. Ova troslojna gradnja trupa čini na neki način da je sam po sebi nepotopiv. Ne do Bog da proba bilo ko. Ali nije loše znati da je to tako, pa sad, što kaže, pamet u glavu, ljudi. Ajde malo da imamo kakav je u manevri, ono što smo pričali. Lepo on drži pravac, evo ovako sada, ali moramo da spustimo potpuno nogu dole. Odlično sluša u ovom zaokretu, lepo se nosi, evo vidite, sa talasima koje sam sam sebi napravio, a kada malo bolje istrimujemo stvar, da mu olakšamo pramac, dolazimo do stvarno jednog pravog nautičkog uživanja. Jedna od uslovno rečeno mana Hidre 530 je relativno mali rezervoar od svega 50 litara goriva. Nemamo tekuću vodu na čamcu, to je takođe za današnje pojmove veliki nedostatak, ali zato imamo jedan stvarno osjećaj da se vozimo dobro, brzo, bezbedno i ovako da je čamac, ajde da kažem, potpuno funkcionalan. Ono što do sada nisam rekao da je Hidra, osim što je nepotopiva, zapravo i vrlo otporna na razna nasukavanja, na pristajanje na obalu, na sve ono što bi staklo-plastičan čamac pretrpeo ozbiljna oštećenja. Ovde se to smatra normalnom upotrebom i zato imamo na raspolaganju i kategoriju takozvanih rescue hidra čamaca koje koriste razne službe za spašavanje na moru, jer se, kako sam rekao, upravo pokazala kao vrlo koristan i nepotopiv čamac. To je to. Odlično i bočno držanje stranica prilikom velikog nagiba. Eto, to je bilo najkraće o Hidri 530. Nadam se da ste uživali, makar koliko i ja. I mogu da kažem relativno povoljnom čamcu što se tiče cene. Sam trup košta negde oko 17.000 eura sa PDV-om. U zavisnosti od izbora motora sa najjačom motorizacijom je oko 30.000 eura. Može nekako i da se uklopi u 25-26.000 eura sa motorom od 60 konjskih snaga. Šta ćete više za ovakvo uživanje? Ajde ljudi, živeli! Vidimo se!